Sad kažemo još i ovo. Ajde. Jedno od najvećih problema kojim se suočava po meni Srbija sa dijasporom, to je neprihvatanje činjenice da povratak u maticu je vrlo komplikovan i zahtevna stvar. I to nije tako tek vratio se, a ne ide čovjek na godišnji odmor, nego posle 30 godina to nije povratak, nego to je iseljavanje iz Nemačke. Znači, vrlo složena stvar. I mi smo, kao Srpski kongres dijaspore i Senat dijaspore, insistirali da se ukine ministarstvo dijaspore, jer već 20 godina to ministarstvo smatra da treba da vlada nad dijasporom, umesto da se bavi onim što jedino može, a to je organizovanjem prihvata useljenika u Srbiji. To Srbija može, jer to ministarstvo vlada samo unutar svoje teritorije. Ne može da vlada u Frankfurtu. Ali do sada uglavnom su hteli da vladaju napolju, a ne ovde. Znači ovde vlada ima vlast i može... Dobiješ kancelariju Dinisa Rastra, 30 zaposlenih, direktor Jovan Marić. Najnovija vest od juče. To je sad pitanje sve. Biće potpredsjednik. To je sad pitanje sve. Ono što je suština, ta kancelarija mora da ima povratnike iz dijaspore ili neće je biti. To neće je biti. Beogradsko. Neće je biti. Ne, čekaj. To što kaže Wagner, to jeste pokušaj. Ono što jeste suština. Ono što je suština, u toj kancelariji moraju da radi isključivo povratnici. Njena ćerka koja zna nemački jezik, koja zna šta je dijaspora. Ne mogu tamo da rade kao do sada ljudi koji su otišli u dijasporu preko dnevnice. Samo onaj koji je jeo hleb u tuđini, koja zna šta je to, može to. Inače, mi ćemo insistirati da se ta kancelarija ukine skroz. Jer nama ne treba da ova matica smatra, evo sad trošimo pare za bogate dijasporce. Mi tražimo da to bude u suštini kao u Izraelu. Tamo postoji Jewish Agency for Israel, koja je nevladina organizacija, ali ima prerogative i moć ministarstva, uvažavanje, jer nju finansira dijaspora. 500 miliona dolara godišnje dijaspora daje za tu svoju agenciju za Izrael, koja se samo bavi olakšavanjem povratka. I naša bi dijaspora dala, ali za te svrhe, a ne za svrhe ne znam nija koje. Prema tome neprihvatljivo je recimo da tvoja ćerka, nije to vidite što je tvoja ćerka, nego dete koje zna oba jezika. Evo Julija, magistar nemačkog jezika, nema posla ovde. A u tom ministarstvu niko ne zna nemački jezik. Pa kako može neko da se bavi? Kako neko može se bavi problematikom? Će se bavi. Čekajte, kako može neko da se bavi? Čekajte, kako može neko da se bavi problematikom dijaspore, kada 80% naše dijaspore u nemačkim zemljama danas, relevantne, to je Nemačka, Austrija, Švajcarska. Pa valjda je osnovna stvar da taj osoba koja je zadužena za to u toj kancelariji za dijasporu pročita prvo novine na nemačkom i vidi šta piše ta Nemačka o dijaspori. I da bi mogla da reaguje. Prema tome, besmisleno je praviti tako neke budževine, jer sad je velika bitka da li će svake godine 100.000 penzionera da ostane u Nemačkoj ili će doneti milijardu dolara ovde. To je pitanje. A ako Srbija ima luksus da ne zanima tih milijardu dolara, može, a onda vlada mora da objasni narodu kada ne bude hleba, struje i lekova, zašto ne? Ja bih dodala nešto. Ja sam mislim da su odavno, da je naša matica izgubila interesovanje, osim ekonomskih povratnika, ja i tako nazivam te naše penzionere koji donose nešto, zaboravili su generacije koje tamo rastu i to je već 3. i 4. koleno. Kao prvo, nikada ja sam se nudila, ja sam pre 10 godina otišla u penziju, međutim ja sam ovde prilično aktivna, nudila sam se da besplatno volonterski, zajedno sa kolegama iz Švajcarske, Francuske i Nemačke, normalno i ostalim kolegama adekvatnim za stvaranje nekog udžbenika, da se sastanemo i da napravimo jedan udžbenik koji bi omogućio našoj deci, rođenoj tamo, 3. 4. koleno, koje već očevi
malte neki dede i pomrli, ali ništa ne vezuje osim jedna jedno školovanje. A to školovanje bi se odnosilo na tako da oni ne samo što uče o svojoj zemlji, nego uče i o toj zemlji, da bi se lakše prilagođavali tim kulturnim i ekonomskim razlikama, da kad dođu ovde da ne doživljavaju šok. Oni su ovde najčešće ismeni, kao što sam spomenula, ne samo zbog jezika, nego i zbog toga što se oni nešto prave tamo važnije, a niko ih ne pruža prijateljski ruku, niko ih ne uvlači u jedan društveni rad. Zašto? Jer oni su ovo što ste vi rekli u kancelarijama. Ne to, oni moraju da budu to sa iskustvom. Na kraju krajeva, ja osim mladih ljudi vidim tu i nas penzionere, zašto da ne? Ne tražimo mi neko ničiji hleba, mi smo se sklonili u svoje doba sa jednog punog tanjira, koji ovde su se gulali, a sad smo doneli svoj. Mi smo dali ponudu koju je samo jedan medij objavio i to Frankfurtske vesti. Ponuda da besplatno vodimo tu kancelariju, da u njoj radimo. Niko nije objavio. Svi bi da zarađuju. E pa ne može da se zarađuje na dijaspori u toj kancelariji. To mora budu dijasporci. Ili neće biti. Volonterski na neki način, da to bude, da se ljudi osjećaju slobodno. Znate kad dođe neko... Jer ta kancelarija ne sme da bude za potkusurivanje stranačkih plen. Ta kancelarija je sad služila i to za sitan. Ako će biti kandidat kancelarije, mora da bude ko? Potpredsjednik najjače stranke, a to je naprednjaci. Po mom predviđanju 30 ljudi će biti u kancelariji. Ne, ja govorim ovo, znači mora bude veliki štih koji može direktno da pozove Vučića, a ne može da bude neka minorna stranka ili neko ko apsolutno ne može da dobaci do vrha. I da budu uvek širom otvorena vrata, da kad neko doputuje, jer zamislite, neko je svoj život ostavio tamo, kao što većina naših, je li tako? Ceo život su ostavili tamo. I sad on krene i hoće da se vrati. Umeđu vremenu su njegovi roditelji pomrli sa imanjem, ne zna kako će i šta znam. On mora da dobije svoj savet, da uđe u tu kancelariju, da ne kaže bojažljivo kuc memli, nego dobar dan, došao sam, imam taj problem, imam imanje, ostalo mi tamo negde od dede i babe, šta se to mislite da bi ja mogao da uradim, kako to da oplemenimo ili nekome da damo ko to može da radi i tako dalje. Evo pogledajte, evo sad ovde je Julija rođena u Nemačkoj, njena sestra također rođena u Nemačkoj. Evo, njeni se roditelji vratili, penzioneri. Evo sad ćemo, penzioneri. Evo njeni sad planiraju, razmišljaju kako da se vrate, pitanje zdravstva, ovoga. Jer u čemu je što su? Većina naših penzionera, evo u Evropi je, ovdje zidala lepe kuće, tamo nema svoje stanove. Prema tome, logično je da se tu sad nešto uradi, da oni se svi bezbedno vrati. Ali tu mora da bude policija, ona mora da vrlo oštro reaguje na svaki pokušaj krađe. Mi mislim da, evo jedna od sad pričamo, jedna od ideja je da bi se privukli naši povratnici, penzioneri, oni moraju da imaju ovdje diplomatski status. Da budu zaštićeni. Kao diplomata. Kao što bi policija reagovala vrlo hitno da se obije kuće diplomati, je li tako? Ili svi stranci ovdje se leče u diplomatskim ambulantama. I prema tome neka država obezbedi diplomatske ambulante za povratnike. Ako postoje za vojnike i veterane, onda neka postoji za to. Pa kažu zašto? Pa zbog tih milijardu novih dolara. A još nešto, oni su svi zdravstveno osigurani u tim svojim zemljama i sa tim zdravstvenim osiguranjima dolaze ovde, čekaju beskorisne redove, tretirani su kao da vam ne pričam kako i kako. I zato, jednostavno mogli su odmah da odu tamo i da se jadni leče tamo na nekim jedan kulturni i ljudski način. Ovde su zapostavljeni, a ta ista ambulanta ili zdravstvene ustanove kasiraju taj novac iz inostranstva. To je to. Jer ja znam po sebi, ja imam to zdravstveno osiguranje. To ovo U6, kako se zove? Da, tako nešto. Znači U6 naši naplate po svetskim cenama to od Nemaca. Izvinite, posečete prsa, recimo ja sam se pozvala, ona odmah traži onu moju cedulju koju sam ja u Nemanjinoj overila, da imam zdravstveno osiguranje u Nemačkoj. I sad koliko oni to naplate, to sam... Pa naplate po svetskim cenama. Pošto je to tako, za one koji imaju U6, evo predlog sa ovog mesta je, a i vi sad zahtevajte. Zahtevajte šta bi to volili, mi ćemo proučimo taj model za strance. Jednostavno tretman koji imaju stranci drugi
zašto ne bi imali i našu? Pa da, možda Neko je, može reći, možda ako to je nepravda. Klinike koje, kao što imali smo studentsku kliniku, tako da imamo neku vrstu Dijasporska klinika. Bravo, eto. Moja svastika ide za Brisel. Evo, Zapamtite sad gde ste stali, ne, ja imam predlog da bi razbio ovu relativno mučnu diskusiju. Malo sam